protekla tri dana preminula su dva deteta zbog posljedica teških opekotina. Prema pisanju štampanih medija, trogodišnje dete iz Niša zadobilo je opekotine od vrele vode, dok je trogodišnje dete iz Obrenovca zadobilo opekotine od posljedica požara. Kako sprečiti da ne dođe do ovakvih tragičnih ishoda i šta raditi u prvim trenucima kada dođe do opekotina na koži, čućemo sada od Branke Lasković i njene sagovornice. Branka, kada čujemo ovako nešto, zapitamo se koliko smo uopšte i svesni posljedica opekotina i koliko zapravo i sami znamo o njima. Da, Miloše, možda često nismo ni svesni i mislimo da će to brzo proći, ali evo o svemu tome razgovaram sa svojom sagovornicom. Doktorka, recite nam za početak koliko su opekotine opasne, pogotovo za decu. Imali smo, nažalost, dva smrtna slučaja upravo zbog opekotina u prethodnih nekoliko dana. Da, svi smo čuli za te tragične završetke i opekotine kod tako male dece. Opekotine uvek opasna i kod odraslih ljudi i kod dece. Pogotovo što postoji jedna predrasuda u narodu da se opekotina može samostalno lečiti, da možemo da stavimo neko sredstvo kao što je, ne znam, belance od jajeta ili neku kremu i da će to proći. Naravno, svi smo imali neke male opekotine od pegli ili redne, neke minimalne od 2-3 cm koje su naravno same od sebe zaraste, ali uvek kad zadobijete opekotinu koja ima bar 1% telesne površine, što znači površina dlana, vašeg dlana, to je razlog da odete kod lekara. Naročito ukoliko se radi o opekotinama dlanova, ruku, lica, stopala, to su opekotine koje mogu čoveka da dovedu u stanje šoka i naravno dete. Deca su jako ugrožena zbog dehidratacije, koja se još brže dešava nego kod odraslih ljudi, znači gubitka tečnosti. Tako da ne pričamo o velikim i ogromnim opekotinama koje zahvataju 50% telesne površine, reanimacija podrazumeva da se njima daje velika količina tečnosti kroz venu u prvih 24 sata, naravno i u prvih 8 sati. Tako da se i tu može reći da postoje oni zlatni sati kad se njima može pomoći zaista da prežive. Opekotine definitivno ugrožavaju život. Doktorka, jedan slučaj prema pisanju štampanih medija nastao zbog navodno vrele vode, a drugi zbog požara, navodno od ćebenceta koje se zapalilo, o kojim je dete bilo prekriveno. Kolike su razlike između vrele vode i požara? Jer se svi zapitamo koliko je ta voda morala da bude vrela da zaista dete dobije opekotine koje su opasne po život. Pa sve preko 50-60 stepeni već može da napravi ozbiljne opekotine, s tim što one opekotine koje mi odrasli ljudi dobijemo od plamena, deci je dovoljna vrela voda, jer je njihova koža tanka i znači kod njih i taj uzrok povređivanja može biti fatalan. Zbog toga te izvore toplote treba sklanjati od dece. I naravno, deci nije mesto u kuhinji, oni ne smiju da budu pored šporeta i tako. Međutim, naročito u seoskim sredinama se dešavaju takve situacije da se rade izvesni poslovi koje podrazumevaju grejanje velike količine tečnosti i naravno i u gradskoj sredini nije to izuzetak. Plamen kad dospe na našu kožu ili nam se zapali garderoba izazove temperaturu od 1000 stepeni. Ti 1000 stepeni je dovoljno da deluje jedan deo sekunde, čak ni cela sekunda, i praktično je koža izgorela. Onaj kvalitetni deo kože izgorao, koji neće moći da se regeneriše, uglavnom mora da se operiše. Znači, hirurgija tu mora da odradi svoj posao. Shodno tome možemo da zaključimo da i kad su manje povrede, kad su manje opekotine u pitanju, bez obzira što neće morati da se radi operacija, dete treba dovesti kod hirurga ili kod dečijeg hirurga, naravno, da pogleda i da previja tu ranu, jer obično zarastanje takve rane traje 2-3 nedelje. Tako da to svakako zahteva lekarski nadzor. Koji je savjet za roditelje u slučaju da se nešto tako desi? Da li vrelom vodom, da li u požaru, da nam treba duže vremena do lekara? Šta raditi u prvim trenucima? Da li uopšte ne dirati te rane ili stavljati neke hladne obloge da ne bismo još gore napravili, da ne bi došlo možda do infekcije ili nekog kontraefekta?
Svakako, bilo da se radi o detetu ili od odrasloj osobi, nju treba osloboditi te, recimo, vrele garderobe koja je gorela na njoj, treba pokriti hladnom oblogom onaj deo tela koji je izgoreo, a ostatak tela nekako utopliti ako je to moguće. Zato što u isto vreme pacijent iako je doživao pekotinu, on doživljava jedno rashlađivanje koje ga opet uvodi u neku vrstu šoka. I zbog toga je važno da se dete ukloni iz te sredine, naročito ako je bio požar, da se izneste iz te sredine gde gori sve, gde je temperatura povišena, gde su gasovi i isparenja prisutna i da se dete praktično transportuje prvo, da se transportuje do lekara. Znači, važno je da se što pre zatraži lekarska pomoć. Jasno. Doktorka, koliko se dešavaju, da kažemo, ovakvi slučajevi i vi ste naravno dugo u ovom poslu, koliko se to često dešava? Da li je to češće kod dece, kod odraslih? Pa evo, ja sam sad pronašla za ovu vašu, za ovaj vaš prilog, pronašla sam jedan podatak da čak 260 dece u toku samo jednog dana nastrada od opekotine. To je podatak za ceo svet. Naravno, i u našim uslovima se dešavaju te povrede. Naravno, na sreću, smrtni ishodi se ne dešavaju tako često, ali opekotine svakako treba shvatiti kao ozbiljnu povredu i mi, nažalost, imamo neku sezonsku pojavu opekotina. To je, recimo, kod odraslih ljudi vreme kad su poljski radovi, kad ljudi rade na njivi, kad pale strnjiku, ne znam, zimi kad pokušavaju sami da poprave auto, zagrevaju motor sa dizelom koji onda se zapali. Razne su opekotine od benzina, od struje, ljudi pokušavaju svoje instalacije da poprave. Ili pak kod neke tako ilegalne radnje, krađe struje, kablova i tako dalje. Znači sve su to neki uzroci, a deca, nažalost, najčešće stradaju nedovoljnom pažnjom roditelja. Mala, sasvim mala deca stradaju zato što se približe nekom grejnom telu, šporetu, pegli ili nekom loncu koji se kuva na šporetu, pa prospu sve to na sebe. A odrasli ljudi opet nekom nepažnjem, recimo kad koriste cigarete u krevetu, kad zaspu dok puše cigaretu, onda se taj plamen proširi. I u takvim situacijama se često i čitav stan zapali. Oni ostanu i bez svoje imovine i ostanu sa jako velikom povredom. Jasno. Hvala vam, doktorka, na izdvojenom vremenu i što ste nam sve onako slikovito objasnili, da bude jasno i našim gledaocima. Svakako ovim putem apelujemo na roditelje da vode računa o svojoj deci, a kao što je moja sagovornica rekla, 1% tela je upravo veličina dlana i ukoliko vidite da imate tolike opekotine, obavezno morate da se obratite lekaru, a ne da pokušavate da se lečite na svoju ruku. Hvala, Branka. Mi ćemo malo proširiti ovu temu jednim prilogom. Nišlijka TS, stara 30 godina, ostaće u pritvoru narednih mesec dana, odlučuje Osnovni sud u Nišu. Njeno dete, staro 3 godine, preminulo je nakon što je u porodičnom domu zadobilo opekotine vrelom vodom. Majka i baka nisu dete odvele lekaru, već su ga namazale nekom vrstom kreme. Dete je preminulo u petak tokom noći, a uzrok smrti će se znati nakon obdukcije. Iz stana u kome se tragedija desila niko nije izašao. A kako su nam rekle komšije koje nisu želele pred kameru, baka je u šoku i ne želi da medijima daje izjave. Dete je preminulo nakon što je 28. januara pod nerazjašnjenim okolnostima zadobilo opekotine vrelom vodom, a majka ga nije odvela u zdravstvenu ustanovu kako bi dete dobilo pomoć. Nažalost, jedna, da kažem, teška i mučna situacija u kojoj je preminulo 2,5-godišnje dete. Okolnosti su bile takve da po dolasku naše ekipe na licu mesta naša ekipa je pokušala reanimacijni postupak, međutim nije moglo da se pomogne detetu. Ne ulazeći u, jer su svi podaci poverljivi i vezani su za istragu, mogu samo da kažem da je najbitnije poruka iz Zavoda za urgentnu medicinu da svaka opekotina, pa i ona najmanja, generalno je stav lekara da 1% ukupne površine tela moja zaslužuje medicinski tretman i zbrinjavanje kod lekara. Mi moramo da se brinemo o svakoj toj opekotini zbog toga što najveći broj opekotina
su kod dece do 5 godina, to je negde oko 20%. U svetu, u Americi, oko 2 miliona opečenih ljudi, koji negde oko 400.000 zasluže medicinski tretman. U Rusiji oko 536.000, u Francuskoj oko 400.000. Kod nas dolaze uglavnom mlađa populacija, deca, i ne postoji ni jedno dete koje u toku ranog svog života nije se opeklo na ringlu, na tečnost, na kafu, na čaj, na bilo koju tu vrelu tečnost. Tako da je poruka svim roditeljima da ne zbrinjavaju opekotine kod male dece kuće i da potraže medicinsku pomoć i medicinski tretman kod lekara. Dok ne stigne rezultat obdukcije, mnogo je nezvaničnih informacija i sumnjivih okolnosti. Prema nezvaničnim informacijama, TS je psihički bolesnik, tako da je i detetu te noći dala sedative. Pretpostavlja se da je to razlog što dete nije plakalo zbog velikih bolova, ali kažem, to su sve nezvanične informacije. Takođe, još jedna informacija da je suprug osumnjičene u zatvoru i da je u tom momentu baka bila sa njom u sobi kod kuće i protiv bake je podneta krivična prijava u redovnom postupku zbog nepružanja pomoći. Osnovni sud u Nišu odredio je pritvor do 30 dana 30-godišnjoj TS. U kući je bila i baka deteta, protiv koje je takođe podneta krivična prijava za nepružanje pomoći maloletnom licu. Osumnjičena se branila ćutanjem. Osnovnom sudu u Nišu smo predložili određivanje pritvora prema osumnjičenju zbog opasnosti uticaja na svedoke i zbog uznemirenja javnosti. Od strane Osnovnog suda u Nišu prema osumnjičenom je određen pritvor zbog navedenih okolnosti. Čekamo nalaz obdukcije leša pokojnog maloletnog lica, nakon čega će se utvrditi tačan uzrok smrti. Deca su smeštena u hraniteljsku porodicu do pronalaženja najboljeg rešenja, saopštio je Niški centar za socijalni rad. Za ova krivična dela zaprećena je kazna zatvora do 8 godina.